želim da vas pozdravim i da vam svime cijele ekipe zahvalim što pratite podcaste i kanal Melos produkcije moja današnja sagovornica je psihološkinja Branka Ćelasan Branka, dobrodošli hvala što ste izdvojili vrijeme za ovaj razgovor Bolje vas našla i e, zaista mi je zadovoljstvo da da večeras pričam o važnim temama. nevladina organizacija Melos je nedavno realizovala jedan zanimljiv projekat i vi ste svakako bili dio tog projekta i dali ste jedan poseban doprinos u vidu rezultata istraživanja koje ste ustupili nekih smjernica projekat pod nazivom maskretanje pažnje na problem zavisnosti o socijalnim mrežama internetu kroz audio, vid, audio vizualni prikaz i to je u stvari spot screen time koji je realizovan u saradnji sa opštinom Bari, sa učenicima i profesorima srednje ekonomsko goste škole iz uh, Bara. Ako sam dobro informisana, vi ste na neki način i kumovali nazivu Screen Time i predložili ste upravo da se tako ovaj spot nazove i ja bih negdje za početak voljela da prosto probamo da definišemo šta je to Screen Time i da govorimo i o licu i o naličju tog pojma, ali nije samo pojam, postaje nekako fenomen, postaje naš modus bendi na neki način divno ste to Aleksandra rekli fenomen pa da krenemo ovako e, od sa te strane e, prvo bih se zahvalila NVO Melos na povjerenju i zaista mi je onako čast da mogu da dam doprinos ovako važnim temama a negdje drago mi je što se bave mladima na ovaj način. Baš na ovaj način i nekako je ovaj spot uvremenjen. E, trenutno je taj fenomen, kako ste rekli, screen time, jedan od gorućih problema među mladima. Dakle, nije riječ samo o vremenu provedenom na ekranu kako bi preveli to kod nas već u cjelokupnom fenomenu ili screen time može biti metafora čitavog jednog načina života mladih ljudi. Tako da negdje e, zaista je sami spot i generalno cjelokupna ta priča uvremenjena prilično i nadam se da će biti korisna za mnoge mlade ljude. Tako e, Kada smo negdje krenuli sa tom saradnjom, ja sam radila kao psiholog u srednjoj ekonomskoj gostiteljskoj školi i tamo postoji zaista jedna dobra ekipa profesora koja sjajno sarađuje sa mladim ljudima i osluškuje njihove potrebe. Tako da često su mi slali e, učenike na razgovore i onako razbili smo sve te neke predrasude prema psiholozima kao nekim ljudima koji su tamo u kancelarijama i oni su tu da da kažnjavaju da, učenike. Da. Ide kod njih. da, jeste, onda se to asocira i nastaje problem za čitav život. Ehm tako da smo kroz tu neku priču e, govorili često o screen time-u i e, došli do toga da je screen time u stvari uzročnik svih problema koji koji nastaju većine problema, ne mogu sad reći svih. Eto tako se desilo nekako kumstvo, kako ste to rekli. Ehm zapravo ekipa koja je radila na tome, Dejo Filip Zorica, su došli do toga, aha, baš će se tako zvati ali ono što je bila negdje moja uloga kao psihologa jeste da e, ukažem na neke dominantne probleme kod mladih. Tako da eto tako je nastao screen, uh, naziv. Screen, da. a, a a fenomen odlično ste to nazvali, rekla bih možda možda je to i prvi put negdje ovako javno da je to fenomen jeste sjajna metafora uh, načina života mladih ljudi. Mm -hmm. Od vas sam čula jednu uh, si, sjajnu rečenicu Uh, u stvari zaključak uh, i sigurno sam negdje rezultat nekih vaših ovaj istraživanja to je da uh, mobilni telefon ili uređaji koji, koji su negdje slični da postaju ravnopravni članovi uh, porodice i to je negdje usko povezano sa, sa samim ovim uh, pojmom screen time i nekako nažalost svjedoci smo da jeste tako ali hajde negdje da pokušamo da se, da se vratimo na početak pa da vidimo uh, je dozvolio uopšte da da telefon postane ravnopravni član porodice, da li telefon zaslužuje to i kako kako mu oduzeti u stvari negdje tu ulogu i vratiti na onu početnu poziciju, a to je da da je sprava za komunikaciju, za zabavu, ali ne nešto što mi dominantno trebalo da određuje način na koji mi funkcionišemo i način na koji osmišljavamo život generalno. Pa to da je ravnopravni član porodice, to mi je negdje drago da ste spomenuli iz razloga što ja sam uz to što sam diplomirani psiholog bavim se i porodičnom psihoterapijom. Dakle psihoterapeutkinja sam i često su moji klijenti pored toga što su to pojedinci, mladi, to su, često su i porodice. Najčešće Porodica dolazi zbog problema koji se pojavljuje kao simptom kod nekog mlađeg člana, najčešće su to tinejdžeri. Uh, dugo smo mi imali određene hipoteze ajde kažem pretpostavke o tome odakle problem dolazi međutim pojavio se neki novi set problema neki novi simptomi koje smo prepoznali da su u stvari posljedice toga što je uređaj ajde ne samo telefon nego i uređaj postao ravnopravni član porodice i ne samo ravnopravni kroz godine rada i iskustva u, u, u savjetovanju i psihoterapiji svjedučimo da u Uređaj, postaje najmoćniji član porodice, dakle da ima najveću moć. A i sad ću vam napraviti neku samo malu paradigmu, da. recimo kad dolazi porodica i dolazi zbog jednog člana koji ima najveću moć, znamo da je tu negdje problem. Porodica je sistem povezanih elemenata i najranjiviji član porodice povuče simptom kad, kad neko ima veliku moć u porodici, onda znamo da je moć problema, moć nekad i patologije i tako dalje. U ovom slučaju uređaj ima najveću moć. I onda tu možemo da smjestimo i patologiju i mnoge dinamike koje se događaju u porodičnim sistemima. Na nivou intervencije, recimo u psihoterapiji, to se često dogodi a da ustanem onako, porodica priča, ja ustanem, donesem stolicu i sad je njima, oni onako nastane tajac, donesem stolicu, stavim između njih i onako stavim je na centralno mjesto i sad svi čekaju šta će da se dogodi i uzmem svoj telefon ili laptop ili šta mi je od uređaja pri ruci i stavim tu i kažem pričajte slobodno, nastavit ćemo se, ja vas slušam pažljivo I uh, u tom krugu porodičnom nalazi se stolica sa uređajem kao ravnopravnim članom. I takav presjek koji je vizualnog karaktera i prorađivačkog na način da oni zaista osjete da se član porodice tu živo nalazi i da utiče na njihovu dinamiku, generalno utiče uh, i kaslije, kasnije na poimanje nekih stvari. Ee uh, i slože se porodice da je član, da je telefon član ravnopravni porodice koji kroz vrijeme ima sve veću moć, a kad ste pitali ko je dozvolio, dakle tu sam krenula onako u prvi mah reći pa roditelji su dozvolili, međutim kad, kad ovako sagledamo širu sliku, roditelji jesu najodgovorniji, to je činjenica. Porodica je dakle ta koja određuje pravila, granice, uči djecu životu nekako, razvijaju tu bazične neke vještine, Ali ono što mogu da kažem jeste ako pogledamo tu širu sliku, da mi živimo u neko vrijeme, ne znam sad ovako da li će se ti istoričali, rib, politikolozi složiti, da, da li u stvari ja ispravno govorim neko vrijeme neokapitalizma, gdje je svijet jedno globalno selo jel? i imamo snažan uticaj globalizacije. Evo sad, ako, ako dozvoljavate, Naravno, prije recimo. par dana recimo Ja sam majka dvije djevojčice i bili smo u društvu prijatelja britanaca i djeca su nam tinejdžeri i oni su sjedili ispred TV-a, pjevali su iste pjesme, gledaju iste serije, čitaju iste knjige. Dakle ja sam stala i pitala se kako to da neko ko živi u Londonu i neko ko živi u Baru, e, prorađuje živi isto. Dakle isti sadržaj u istom trenutku. E, koliko je to dobro sa jedne strane, sa druge strane je i negativno, iz razloga što smo miža zemlja u tra tranziciji, prosto nemamo te filtera na nivou sistema i društva da djeci damo najbolje, ono što će London ohrabriti i njihovo kritičko mišljenje i prosto oni već imaju veliko političke stavove, dječak od 15 on već upisao university, kako je rekao i tako dalje, tako da negdje kriv je sistem, krivo, Krivi smo, da, da. Krivi smo mi, Svi negdje. ali negdje roditelji imaju najveću ulogu da postave granice, da sad mi pada na pamet davno u okviru nevladine organizacije koju rukovodim, Nataša Đukanović koja je jedna od osnivačica ovog domena .me, Spark.me i ostalo, ona je držala predavanje za zaštitu dan, svjetski dan mentalnog zdravlja bezbjednost na internetu i rekla je da li ćete kad bi došli u New York da li bi pustili svoje dijete tek tako da hoda kroz New York i da ne znate gdje je i kao publika se onako zapanjila pa ne, kao, već su osjetili podijelili su da su osjetili već neku vrstu da, napetosti anksioznosti, brige straha u vezi sa tim ona je to poistovjetila sa upotrebom uređaja i rekla to je isto, dakle vaša djeca nisu bezbjedna i vi ste ti koji su odgovorni za njihovo provođenje vremena na ekranima. Da, da. Mi smo negdje to svodili telefoni, ali su mene mladi ljudi naučili, nije to zavisno samo koja se tiče telefona, već ekrana krana uopšteno. Odatle negdje i screen time da se vratimo na, na to, dakle nije samo riječ o telefonu jer je tu i gaming i mnogo drugih stvari koje, o kojima možemo govoriti. Pomenuli ste uh, neke... Uh, simptome koji, koji negdje se pojave, pa onda to možda bude i neka, neka, uh, neki alarm za roditelje ili za druge, možda za prijatelje ili već a, posebno simptomi koji, a, koji se pojave kod mladih ljudi. A, možete li neke navesti ili koji su nekako najdominantniji, nešto što nešto što bi onda da naučimo nekako svi da možda čak i prepoznamo i, i, i kod svih nas neke, ne, neko ponašanje ili neki obrazac ili neku, neku glad koju imamo prosto neke specifičnosti tih tih nekih simptoma. Pa ono što je meni najranjivije u tim simptomima jesu djeca ranog uzrasta. Dakle to je to jesu prirodno digitalne populacije uh, i ta generacija ZZ da, i tako. Uh -huh. uh, to je nešto što je njima svojstveno, ali uh, do čega dovodi uh, upotreba telefona u ranim danima najprije do kašnjenja u razvoju i mi sad kao psiholozi i vjerujem da bi se čitava struka složila sa tim suočavamo se sa kašnjenjem u razvoju koje je direktno povezano sa upotrebom telefona suočavamo se sa odlaganjem razvoja govora do četvrte, pete godine potom do problema sa izgovorima izgovorom i sa određenim glasovima dok samog kraja osnovnog školovanja, onda se to već pretvori u jezik odraslo koji je specifičan. O tome bi mogli logopedi reći više. To je nešto što je najranjivije za mene. Radila sam kao članica opštinske komisije za usmiravanje djece sa posebnim obrazovnim potrebama i negdje kroz tu priču sočila sam se sa tim da je roditelji najčešće kažu da nije bilo nikakvih uredna je trudnoća, uredan je porođaj, prilikom uzimanja te anamneze sve je bilo u redu i onda mi je palo u jednom trenutku na pamet da pitam kad je sve onako u redu i porodična neka istorija, da li je beba ili dijete koristilo telefon od ranih dana i roditelji često znaju reći jeste, obožava i to od, od drugog mjeseca, od trećeg mjeseca, sve zna na YouTube-u do prve godine je sve znao ili znala, onako oduševljeno i sa ponosom. nije lako ni živjeti u populaciji kao psiholog. Recimo, kad dođemo na neko mjesto, možete uočiti da Djeca dok jedu u restoranima imaju baby TV ispred sebe, imaju obavezno telefone ispred sebe. Najčešća rečenica roditelja jeste ne bi ništa pojeo ili pojela da nema crtanog filma. Dakle, jako je važno naglasiti da su roditelji ti koji odlučuju o tome. I to je kao da reći ću jednu možda grubu i brutalnu stvar, ali kao da svom djetetu neku bolest ubrizgate od ranih dana i kažete, ok, ja sam sa tim u redu, moje djete će da bude da, bolesno. I... Ali je mirno i ta, tako to je. tako rade drugi i to tako voli. Mislim, ja nisam još uvijek roditelj i vrlo sam oprezna kad govorim o ovakvim stvarima, ne bih ni da presuđujem, ni da osuđujem, samo bih negdje Da, da razumijemo što bolje da bi se neke stvari prosto uh, spriječile. Ali jedan segment mi je takođe zanimljiv, uh, a to je onaj dio kada roditelji govore djeci da nešto ne valja, a oni to sami negdje rade. Čini mi se da djeca slušaju, ali da više posmatraju i da upijaju. I ako je negdje i taj telefon non stop oko djeteta, ako je u rukama roditelja, ako je uvijek negdje u, u, u polju da se, da se vidi, čini mi se da djeca što više vremena prolazi da to prosto nekako postaje to neko novo normalno koje sprem ovoga što govorite uopšte nije normalno. Mi, mi govorimo u principu upravo o, o bolesti. Tako je. To je ključ svega. Zapravo ono što je Duško Radović negdje rekao kad bi djeca imala samo uši, a ne i oči, možda bi ih mi bolje vaspitavali to jeste ključ svega i simptomatologija kad su u pitanju djeca je na tom nivou kašnjenja u razvoju i sigurna sam veliki broj roditelja kasnije kad se osvrne na to odrastanje voljelo bi da je drugačije zato nije potrebno osuđivati roditelje da, već edukovati toga, to da. i možda sam negdje ovako osuđivački mm, uh, ne, na ne. na stvari je, samo da se jasno kažu da bi da bi ljudi čuli bez mnogo ovaj uvijanja nego bukvalno direktno kao što vi to tako sada je, radite tako je uh, sa druge strane kad su mladi u pitanju simptomatologija na nekom drugom nivou i to je zaista ozbiljno, a to je da dolazi, dakle, ako se mozak razvija do neke 21. godine, do 24. čak raste inteligencija, nakon toga opada. Zamislite ako djecu izložimo ekranima od ranog uzrasta, ona ne razvijaju adekvatno periferni vid. Dakle, mi ako raz, ruke 180 stepeni, vidimo svoje glanovi, iako nam je glava po 90, djeca više nemaju tu sposobnost. Dakle, direktno utječe na vid, a sa druge strane postoje dokazi da čitave, čitava morfologija centralnog nernog sistema će biti izmijenjena i je već izmijenjena kad su neurotransmiteri u pitanju, tako da negdje e, to je ono što o čemu je važno govoriti. Kako ste rekli da na taj način govorimo o bolesti, već možemo da govorimo da možemo prevenirati bolest od tih ranih dana, a sad jako je teško roditeljima naročito tinejdžera, uskratiti telefon. Kad ste pitali ko, kako to da oduzmemo ili šta da uradimo ili generalno ekran, Problemi su najprije, s obzirom da se ta neurološka struktura razvija do te i te godine, a naše djece su previše izložena ekranima, utiče se direktno na sve kognitivne funkcije. Pa nam djeca imaju slabije kapacitete za učenje, za usvajanje novih informacija i znanja, generalno ne samo informacija, već znanja za upotrebu, za transfer učenja, da upotrebljavaju ta znanja. Ali ono što je ključ jeste na snažan uticaj kada je u pitanju pažnja koncentracije i pamćenje tako da su to neki od simptoma problemi u učenju problemi sa koncentracijom i pamćenjem to je osnovno školski uzrast kasnije, mogu da kažem sa čim se ja suočavam a bilo bi korisno čuti moju djecu u ovom trenutku a ja ću njihov glas da, da. da pokušam da prenesem negdje sa čim se suočavam jeste to da se razvijaju psihijatrijski problemi i poremećaj kod mladih koji su uzrokovani upotrebom telefona i ekrana. Dakle ja to ne mogu donijeti kao zaključak u ime struke, ali mogu reći da u, u psihoterapijskoj praksi se sa tim suočavam. Dakle, recimo da neko ko je bio gamer, pa se bori sa tim da neće biti ili kako god, razvija OCD, kako mladi vole reći obsesivno kompulsivni poremećaj i recimo voli da je sve pod konac mm -hmm, složeno i tako da, dalje, da, da mm -hmm. kontroliše realnošću kao što ima snagu, moć, kapacitet da, da kontroliše to, stvari. Mm -hmm u igri. I recimo kad im postavim takvo pitanje da li, da li vam možda ta realnost liči na neku realnost, ne, njima to ne liči. Da li ste igrali igrice, koliko, da igrali su koliko sati, onda to bude bjesomučno, 10, 12, nekad 72 bez prestanka. E, njima i tada ne liči takvo ponašanje zbog, koje dolaze, zbog kojeg dolaze u psihoterapijski proces, ne liči na nešto što je... E, gaming. Tako da ovo je najmanji problem, mogu reći, najslabijeg intenziteta, a ozbiljan je i obsesivno-kompulsivni poremećaj. Kada, je u, kad su u pitanju posljedice, postoje tu brojni problemi koji se odnose na sliku o sebi, dakle poremećaj ishrane, negdje znamo i svjedoci smo da je Instagram, Instagram upućena tužba da su uticali na mentalno zdravlje mladih, Pa je negdje povučena ta vrsta tužbe, a presuda je išla u sljedećem smjeru da utiču na e, svakog trećeg pojedinca koji pripada mladoj populaciji i na njegov doživljaj slike o sebi, doživljaj sopstvenog tijela i, i sliku o sebi. Tako da negdje, ne znam sam ovo konfuzno rekla, ali recimo... E, prevelika upotreba Instagrama uticaće na svaku treću djevojčicu ili dječaka da razmišlja o tome da moja, moje tijelo nije adekvatno. I onda će direktno voditi u neki poremećaj iskrane. Da, i onda je to ishrane. povezano sa, sa mnogim drugim. Onda se druge neke nesigurnosti, pa onda negdje sve taj niz neki koji se pravi, onda pretpostavljam da su to sve neki nek, više faktora koji mo, mogu da vode uh, i ka nekim drugim bolestima zavisnosti. Prosto da je to onda kao jedan, jedan začarani krug ili eventualno neko, neko traženje zadovoljstva, neko traženje zabave, neko traženje promjene po svaku cijenu. Prosto da. Vi ste radili jedno istraživanje, ono istraživanje koje smo u stvari pomenuli, a koje je sastavni dio ovaj, spota Screen Time. I ovaj, kad smo pomenuli u stvari Screen Time, znači istraživanje ste radili 2020. 2021. prije nego što pročitam neke brojke koje uopšte nisu ovaj. <laughs> veoma su obeshrabrujuće, ali makar da govorimo o njima pa da na taj način pokušamo da ih umanjujemo. Hvala li da mi kažete o kakvom istraživanju riječi i o učesnicima istraživanja, generalno o strukturi istraživanja, kako ste to koncipirali? Mm -hmm. Pa sad, to istraživanje nije imalo neku metodologiju onako naučnu, da kažem da smo imali jedan reprezentativan uzorak od 200 najmanje ispitanika ali je izgledalo tako što kroz razgovore sa učenicima baš srednje ekonomsko-ugostiteljske škole koji su imali probleme u učenju i neke druge probleme u ponašanju kao simptome, razgovarali smo o tome koliko vremena provode na ekranu i onda su imali zadatak da bilježe, da uključe opciju screen time. Uglavnom je to bilo teško, nisu htjeli da se suoče sa tim ehm sa tim podatkom svjesno su bježali od tog momenta da, da uključe <laughs> Znajući, <ne? laughs> screen time tako je i onda smo e, sa svima sa kojima sam razgovarala do, to je o, otprilike krenulo sa nekoliko mm. učenika i onda smo uključili sve koji su dolazili mm. a, na psihološko savjetovanje e, um, uključili smo u to istraživanje. Tako da nemamo metodološki onako da, da smo postavili... Konstruktivni da, konstruktivni razgovor. Možda sama činjenica da ste im skrenuli pažnju da obrate, a, a, da, da pogledaju screen time, da, da samo... Da to, ta brojka možda da, da samo nekako možda malo svjesnije ili racionalnije pokušaju da da ovaj... Pa ono što da... je bio cilj zapravo da prvobitno da preuzmu odgovornost, mm -hmm. da preuzmu odgovornost svjesno za sobstveno vrijeme dakle to je, to je negdje bio prvobitni cilj mm -hmm. da osvijeste to kako provode svoje vrijeme a onda smo došli na ideju s obzirom da smo bilježili mm -hmm te sate i računali prosječno dakle kako da vam kažem kao sa alkoholizmom recimo kad dođe klijent mm -hmm. uh, uh, u terapiju na terapiju uh, ono što ga prvo pitamo jeste kad dođu u sapravo kad se stekne povjerenje nije da, sada da, prvo bombardujemo da, tim da. pitanjem ali jeste koliko ste popili kad ste poslednji put popili pa kad bi ovu sedmicu sveli koliko bi to bilo litara i tako dalje Uh, riječ je u istoj vrsti problematike. Kad smo sa učenicima došli sa par njih do tog podatka, onda smo proširili to istraživanje i bilježili, dakle na nivou deskriptivne statistike, bilježili i izvukli taj prosjek. Mm -hmm, da, prosjek je 5 uh, sati dnevno. I onda ste vi nekom, ovaj matematikom jednostavnom, ali mislim u baj by... Znači na mjesečnom nivou govorimo 5 sati dnevno, na mjesečnom nivou mladi na ekranu provedu 150 sati, što je 6,25 dana mjesečno, odnosno 75 dana 2,5 mjeseca godišnje, što bi u perspektivi značilo da od 10 godina života na ekranima provedu dvije godine. Da. Jedan onako a usuđujem se reći prilično jeziv ovaj podatak. Mislim, ne, ne pada mi neka, mogla bi da kažem da je zabrinjavajuće, mogla bi da kažem da je uh, ali jeziv je iz razloga što mi govorimo o mladim ljudima i uh, da je to neki period, ne znam, od, od 15. do 25. ili od uh, 17. Do, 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 ovaj, do tih nekih 27. 28. Znači neki, neki prelije period, neki jedinstven period, po mnogo čemu značajan, a ekrani ovaj pojedoše uh, iskustvo, životno iskustvo. prosto nešto se Tako mora je. proživjeti ne dešava se u virtuelnom, u virtuelnom svijetu. Yes. Sad mi pada na pamet, ovako samo na glas razmišljam. Dakle, ovdje nam nisu uzorak više ljudi, nego su nam sati uzorak. Da, da, da. Tako da imamo ovaj reprezentativan uzorak. Dakle, ako svako od nas 5 sati koristi ekran dnevno. Ako nam je screen time 5 sati, mi u periodu od godinu dana gubimo čitavih 2,5 mjeseca, mjeseca, smo da. ta, tako odredili. Šta to znači? To ne znači 2,5 mjeseca života. Znate, ono pa spavate, da, idete da, u toalet, da, da, pijete kafu i pričate sa prijateljima, već od 0 do 24 to je ono što je zastrašujuće. Dva i po mjeseca na godinu dana, ako pet sati svakog dana, ako nam je prosječni screen time taj. Riječ je o tome što su djeca imala i po 10-12 sati, dakle to je prosječna vrijednost, prosječna vrijednost tako je aritmetička sredina kad je screen time u pitanju. I I to bi značilo, ja sam znala biti onako vulgarna, nema toaleta, da, s, žargonski, da, da. nema ničeg, dva da, i pol sve, mjeseca. Svedena, da, sve se svede na... Na nivou deset godina, kad to pomnožite, dakle, kako ste rekli, mm. prosta matematika, e, gubimo čitave e, skoro e, skoro tri godine. Mi smo onako zaokružili dvi i pol godine. I isto tako, na deset godina tri godine skoro života koji je od 0 do 24 na ekranu, Kad smo, jer smo broj sati pretvorili u dane i u godine. To su sati. Dakle, e, ono što, što je važno jeste da smo čekali, s obzirom da smo obećali NVO Melosu te podatke, nismo ih objavljivali do sad, samo su u naznakama da. postojali prilikom apliciranih raznih projekata i medija, a sad ćemo onako glasnije govoriti o tim nakon spota koji je objavljen o tim podacima i značajni su. Tako da negdje ja. kad recimo nakon te priče sa tinejdžerima dominantno sa svojim čerkama, njihovim drugaricama i, i Uh, pojavila se jedna praksa gdje su oni takmičili čiji će screen time, moja čerka je onda prepričala šta će sve to da bude, koliko to godina izgubimo i tako dalje i onda su se oni takmičili čiji će screen time da bude uh, manji i onda su sali i screenshotove onako jedni drugima bilo je tu djece koje su po 13 sati dnevno bila na, na ekranima to je ono negdje gdje smo mi roditelji pozvani da uh, postavimo granice Jer granice su poruka ljubavi. Možeš toliko i toliko, 45 minuta, koliko traje čas. Onako, to, to bi bilo racionalno. Međutim, prosto izašli smo iz toga okvira da... Mislim da to, da ta pokušaj roditelja da, da ograniče je jedan od baš onako najvećih, najveći akt ljubavi koji može... Da uopšte nije, to nije kazna, to je u stvari ovaj, poklon <laughs> bukvalno u smislu uh, uh, života i načina na koji će da se da se razvijaju mladi ljudi možda im upravo treba govoriti o tome šta gube uh, prateći toliko društvene mreže i bivajući toliko pod uticajem društvenih mreža ili gaming ili već šta je sve sve tu prosto pokazivati im da ne dobijaju nego da gube i možda je to nešto što bi moglo da da ih ovaj zainteresuje, interesuje ta samo priča o tome da je šta će vam to toliko to toliko to toliko mislim da da se trebaju naći mehanizmi kao što ste ih vi negde našli da da ovaj pa da im ostane ta ta rečenica da da zaključe, upravo da se takmiče čiji će screen time biti biti ovaj manji nije to dugo trajalo to je ono što je tužno ali uh ima se svijest o tome. E sad uh šta volim reći u tom kontekstu, roditelji kažu pa kako? Kako prosto nemoguće i zaista je teško. Ja kao roditelj nekad ne, nekad nego svakodnevno sam pred tim izazovom. Ti nejdžer mogu da kažem da moja tinejdžerka nema ni jednu društvenu mrežu. I onda bi ona rekla, aha ti zato što radiš tamo sa nekim ljudima koji imaju velike probleme zbog aha. telefona, ja ne mogu. Ja sam njoj to predstavila da nije u skladu sa zakonom. Dakle, da postoje neke granice, uključen mi je Family Link, sve što one rade na telefonu ja pratim, ali riječ je o nekom ko je imao mogućnosti da bude edukovan u tome. Znate, mnogo je roditelja koje prost, koji prosto ne mogu da se edukuju, koji ne znaju ništa o tome. I tu je negdje odgovornost sistem. Negdje uh, porodica je prepuštena tako toj stihiji, a da nije, nemamo neku tradiciju. Mi ne možemo od svojih baba i deda da vidimo da, kako prosto... su se oni bavili djecom, pa kako su se naši roditelji, već prosto imamo nešto novo, jedno novo roditeljstvo da, u kojem da. se jako teško snači. Mislim da su ovo neke situacije gdje se mladi mnogo bolje snalaze i mnogo bolje vladaju svi, i tom terminologijom i tim svijetom radom uh, bliski im je nego roditeljima ili nekim starijim generacijama i onda da je ta edukacija roditelja i generalno društva neophodna i tu negdje bukvalno bi počelo, trebalo bi početi od nekih, od nekih osnova, a to je da se shvati da ta, da ta obsjednutnost mladih nekad društvenim mrežama i ne znam već šta sve, da to nije prosto njihov nekad hir ili neka navika ili nešto, nego da to i tekako ima veze sa, sa procesima u, u, u mozgu Mozgo. koji se dešavaju. Mm -hmm. Da to nije samo, eto, neko je tako navikao ili tako svi rade, nego da se zaista u mozgovima tih mladih ljudi dešavaju neki procesi i da ti procesi, ako ih ne razumijemo ili ako ih ne zaustavimo, da mogu da odvedu u veoma teška teška stanja. Tako da onaj dio vašeg istraživanja koji se odnosi na prosto na to na te, na na dopamini, prosto cijeli taj cijelo to funkcionisanje voljela bih negdje da da ovaj da nam pojasnite malo da da upravo u cilju edukacije. Mhm. Uh -huh. e sad kad sam spomenula to da e, roditelji nisu e, edukovani Uvijek su postojali problemi, ti jazovi među generacijama, ali negdje onako među nama psihoterapeutima poznato je da roditelji treba da budu uvremenjeni. Dakle, da žive u skladu sa vremenom. E sad, ima jedan podatak, često to spominjem, naročito kad sam bila profesorka, da u srednjem vijeku čovjek je primao informacija za jedan cijeli život, koliko danas u jednom danu. Dakle, to je taj odnos. I s obzirom na brze promjene, roditelji su pozvani na neku veliku fleksibilnost i sve ostalo, tako da negdje tu su nemoćni, tu je sistem taj koji može da pomogne u edukaciji roditelja, dakle da oni budu uvremenjeni da budu u koraku sa svim tim što ste rekli da mladi mnogo bolje znaju i prosto prirodno su digitalni i to im ide jednostavnije. Kada je riječ o tom zadovoljstvu, tu se razvija zavisnost od, tu jednostavno pitali ste prije i neke od simptoma i meni pada na pamet, pored alarma, prvo što uradimo, vi, mi već kad otvorimo oči scrollujemo par stvari samo da vidimo nam ko pisao, šta se dogodilo i tako dalje, tako da negdje, da nismo nešto propustili, e, tako da negdje ono što je ključ u stvari, kako se ne da odustanu djeca i da im oduzmemo ekrane već da ih naučimo da ih adekvatno koriste. Tako da moja praksa kao roditelja je bila ta da im govorim da je vještačka inteligencija tu da oni stvaraju, da oni kreiraju, a ne da ona upravlja, vještačka inteligencija da upravlja njihovim životima. Tako da moje tinejdžerke danas stvaraju filmove rade razne stvari koje su bili za potrebe škole i nevladine organizacije i tako dalje, volonterski su bile angažovane i to je ono što mogu da kažem da je uspjeh jednog roditelja. Međutim, isto kao i većina roditelja, ja se borim sa tim da je moje dijete u 520 Viber grupa, da ima i Whatsapp i mnoge druge stvari, a pritom pati kao outsider zato što nema društvenu mrežu. E sad kad smo pričali o tome, o zakonskoj regulativi može da bude Instagram e, nekad je bilo 16 plus pa se onako spušta ta granica nehumano ispod toga e, oni su to prihvatili međutim kad sam rekla kad, kad smo govorili o tom zakonu i kad je stigla poruka, vjerovali ili ne, ne znam da li drugi roditelji imaju iskustvo, vjerovatno da moje čerke je stigla poruka od Google-a ti, sad im, ti si sad tinejdžer, imaš 13 plus i tvojim roditeljima više nije potreban family link. Imam screenshot, onako napisat ću jedan tekst o tome. to je za mene bilo zaista poražavajuće. Dakle, iako smo edukovani, mi smo nemoćni pred tim gigantom. Iako učimo djecu da, da ih vještačka inteligencija ne pobijedi, da njihova inteligencija raste do 24. da su prednosti u odnosu na nas i da je prosto šteta za svijet, da, da to ugrozimo i opet smo negdje nemoćni pred svom tom pričom. Dakle, možemo samo da dajemo doprinos da oni budu što manje na ekranima, a vrijeme koje provode na ekranima da bude konstruktivno. Drugo, spomenuli ste dopaminsku strukturu neurotransmitersku. Dakle, negdje onako govori se u javnosti da je, da je efekt upotrebe konkretno društvenih mreža, poput upotrebe kokaina. Kokain. Dakle, da ima isto dejstvo na neurotransmitersku strukturu, dopaminsku konkretno. Tako da negdje, kad krenemo iz te razumijevajuće pozicije, da djeca prirodno imaju tu potrebu da budu zadovoljena, onda je lakše razumijeti kako da im problem rješavamo. Dakle, možemo tu dopaminsku strukturu da na, nahranimo na brojne načine. Sad to zvuči suludo, ali recimo čitanje zanimljive dinamične knjige može istu stvar da uradi. Baš sam imam jedan IOM biofeedback aparat i e, e priključila sam sebe na taj aparat. Često klijenti ovaj, rade sa tim ukoliko imaju problem sa depresivnim raspoloženjima, strahovima ili tako dalje i bila sam očajna što ne mogu ja da se stabilizujem kao moji klijenti i uzela sam da čitam knjigu i slučajno sam ostavila aparat, pogledala sve te performanse, bile su u idealnom stanju. To ne znači da prija svakom, ali da svako može da pronađe domen. neki svoj domen u kojem može da nahrani tu dopaminsku strukturu i to je ono što je alternativa roditeljima. Dakle, da nalaze načine kako konstruktivne načine ne sad da budemo cirkusanti svoj sobstvenoj djeci, već da pronalazimo načine da uh, učinimo ih zadovoljnim ljudima i to je ono što što nam je zadatak. Neki. Da, da. Uh, to su neke stvari koje koje se vi uh, i trudite se i osmišljavate programe koji su uh, dio ovaj vaše nevladine organizacije i meni se posebno dopao ovaj projekat pod nazivom Ehm, um, el tako kofer uh, samo da pogledam kofer psiholata. To, kofer yes. psiholata i prvenstveno je namijenjen ehm um, mladim ljudima. Ja bih voljela i za nas nešto da da postoji jer mislim da je svima uh, neobhodan. Ali hajde prvo samo nešto ovaj o, o nevladinoj organizaciji vaša je osnovana je ka, dvije, nevladina rekliče? organizacija Portret je osnovana 2013. 13, da tako da. je iz razloga što sad ću reći iskog razloga u našoj zemlji još ne postoji šifre djelatnosti za za psihološke djelatnosti ni psihoterapijske negdje smo sad e, u procesu donošenja zakona u psihološkoj djelatnosti, a u pregovorima kad je u, v, u pitanju psihoterapija. Pošto se e, psihoterapija kao struka nalazi u pravilniku o alternativnim djelatnostima, posle onog kog gledate ABVG, gatare, vračare i tako ni, dalje. Mi mi to poznato. Da, to tada... i na kraju se nalazi, pošto je P, pa onda Aha, nema sljedećih da, da. psihoterapija. To je ne znam kojih godina, mi je starstvo zdravlja mm -hmm. <laughs> tako pametno smislilo, tako da je sad pred nama da prvo uklonimo, Jasne, preduzeli smo inicijativu da se to ukloni pa onda da se donese ta, um, taj zakon o psihoterapijskoj djelatnosti mm -hmm. takođe i to je bio jedini okvir kako sam ja mogla raditi, zapravo otvoriti nevladinu organizaciju, negdje nevoljno sam, dakle mm -hmm. ušla u tu priču, ali evo kroz deset godina rada nekako dolaze lijepe priče i mogućnosti za neke lijepe projekte za realizaciju nekih dobrih ideja. Jedna od tih je taj kofer psiholata i mi smo zaista preponosni na taj projekat. Podržalnost je Fond za aktivno građanstvo i godinama imamo neku njihovu podršku koja je, onako zovemo ih, jedno vrijeme smo zvali ih kao portretov kisonik, a sad je to i respirator da, da. portretov e oni prepoznaju dobre ideje, podržavaju ih, a naročito ako su usmjerene ka mladima. O čemu je riječ? Pravimo jednu digitalnu platformu pošto je jel taj digitalni prostor e, mladima okupiran raznim nekvalitetnim, nekonstruktivnim sadržajima i svim ovim o čemu smo pričali. E, razmišljali smo o tome da dominantno mladi iz Bara, onda iz čitave Crne Gore e, naročito sjevera koji, koji negdje koj, kojima je sve manje dostupno, postane dostupan jedan prostor koji će kreirati sami mladi. A to će biti teme koje se tiču mentalnog zdravlja koje, o kojima će pisati mladi uz mentorstvo stručnih lica. Moja draga koleginica Jovana Strugar, ona je psihološkinja i psihoterapeutkinja iz Podgorice, je kumovala, ajde tako da, da. da iskoristim vaš naziv, ovom nazivu i ovom projektu, um, Olja Popović je koordinatorka, jedna project managerka iz našeg grada i moja velika prijateljica, a Tanja Doderović iz Podgorice, kucka da, da. već par mm -hmm. mjeseci, ona je programerka i sad uskoro očekujemo da će ta platforma onako da izađe. Uh, Biće tu zanimljivog sadržaja, dakle bić, će, imaćemo i opciju peer support, gdje će ljudi moći da traže neku vršnjačku podršku na način da kažu neki problem pa da dobiju mišljenje mladih koji su imali sličan problem i ono što je ključ negdje cjelokupne priče jeste da imamo i drugu platformu, to je jedna digitalna, druga je uživo gdje će se održavati radionice na različite teme. U, u nekim ciklusima i i to je kofer kad kad da, sve da, to ovako spakujemo mm -hmm. može da se nosi i da ima neku priču da e o održivosti bila je tu onako je problem u vezi sa finansijskom održivošću ali imamo i tu jedan e, ovako e, lijep metodološki pristup to je Patreon da zajednica može da donira mm -hmm. i onako kako da, to da, nekđiju da svijete da. da može da doprinese toj priči o mentalnom zdravlju Al'e razmišljam dok dok govorite upravo ono što ste rekli, ne možemo na silu oteti telefone, ne možemo a, sad apsolutno zabraniti ili koliko god pričali o štetnosti a, tih nekih društvenih mreža. Prvenstveno mislim na pretjerivanje. Svi ih mi koristimo, i mladi i treba da ih koriste, ali u, o pretjerivanju smo govorili. Ali vi nudite neku neki alternativni sadržaj gdje oni, ne znam, umjesto uh, očajničke potrebe za lajkovima na fotografije koje su pod photoshopom, mogu da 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 stupe u kontakt sa vršnjacima da razmijene neko iskustvo. Ta interakcija postoji čini mi se da je u vašem programu stvari ona i realnija i stvarnija nego što je to klasično po ovim društvenim uh, mrežama koje sad svi negdje znamo poput Facebooka i, i Instagrama gdje su stvari mislim, uvijek su uljepšane, a ono što se uljepšava, posebno na silu što se uljepšava, mislim da u principu krije jednu ružnu, jednu ružnu ovaj sliku. Tako da prvenstveno je namenjeno mladima, je li tako ovaj kofer? Jeste, dakle, e, baš tako oni će biti kreatori, ali ono što unaprijeđuje komunikaciju definitivno i poziva ih na aktivizam, kad je mentalno zdravlje u pitanju. Negdje Jovana i ja dok smo kod skale tu priču. Ideja nam je bila da vodila smo se tom idejom da psihoterapija nije samo u, u četiri zida, već ona prevazilazi granice te terapijske sobe. I onda nam je ideja bila da mladi postanu aktivisti kad je mentalno zdravlje u pitanju, da oni podignu taj glas o važnosti brige o toj vrsti problema. To je ono što je ključ da postanu kreatori mm. tog sadržaja, a tu će biti e i volonteri uključeni baš je jedna volonterka koja je završila psihologiju u Beogradu Leila Petović naša mm -hmm. sugrađanka e, ona će biti volonter mentor mm -hmm. e, i veliki broj ljudi e, se prijavio da bude da volonter učestruju. u smislu kreiranja tog sadržaja određivanja tema i tako dalje Rekli ste da je e, nevladina organizacija Portret na 2013. sad kad bacite pogled na sve te godine um, uh, rada ili to da napravite neku, neko poređenje, uh, ka, da li se uh, godinama mijenjao taj neki odnos uh, i, i, i društva, ali posebno mladih ljudi prema mentalnom zdravlju? Da li su sada uh, otvoreni i spremni da, da govore, da izraze emocije, da se edukuju? Uh, ili prosto još uvijek postoje ne, ne, neke stvari koje primećujete da se mijenjaju, ali da se uh, sporo mijenjaju. Negdje se slažemo da je važno, ali sam prosto me zanima kako vidite, mm -hmm. to je jedan uh, kako vidite u stvari taj proces, kako funkcioniše? Pa, mogu da kažem uh, postoji jedna agencija psihološka tim se zovu iz, Novog Sada, oni su nam bili velika podrška na samom početku, jedan projekat za dječji osmijeh, dobili smo autorska prava i dali su nam vjetar u leđa kako da pričamo priču o mentalnom zdravlju u našoj zajednici. E, oni su negdje nakon deset godina rekli za uspjeh preko noći potrebno je deset godina, dakle citiram ih. Mogu da kažem da imamo sad taj uspjeh preko noći. Kako smo priču o mentalnom zdravlju unijeli u našu zajednicu, sad mi onako pada na pamet da je to bilo prilično mudro i možda strateški, ali rekla bih da smo djelovali više intuitivno. Mm -hmm. To su upravo te aktivnosti koje se tiču zaštite prevencije, zaštite i učuvanja mentalnog mm -hmm. zdravlja. Tako da smo radili razne stvari i kroz kulturu i kroz organizaciju mm -hmm. raznih događaja, a uvijek su imale tu neku misiju da sprovedemo aktivnosti koje će se baviti ovim segmentima mentalnog zdravlja i e, tako smo na neka mala vrata ušli u ovu malu zajednicu a kroz psihološko savjetovanje i psihoterapiju imali direktan kontakt sa klijentima na samom početku je bilo jako teško e, reći ću vam rečenicu koja me onako dočekala kad sam rekla ideju dje ćeš jadna to je bilo dje ćeš jadna <laughs> i često znam kad držim neke edukacije i ostalo napisati nastaviti to dječeš jadne i onda ga prosto kroz neku priču o motivaciji i ostalim stvarima uh provući ono što je nekako poslije ovih deset godina evidentno jeste, reći ću vam podatak da sam ja kao psihoterapeutkinja i prethodno kao psihološkinja imala preko hiljadu i po klijenata. Dakle, na hiljadu i sam stala. Mogu da kažem da tu ima još mnogo više i da su to naši sugrađani. Dakle, negdje jeste i ova primorska regija. Tako da taj podatak i ta statistika govori u prilog tome da su se ljudi otvorili ka stručnim licima, i da negdje razumiju da je potrebno da preuzmemo brigu o mentalnom zdravlju na pravi način. Ima situacija. Naš mentalitet je specifičan u tom smislu da su obišli sve vračare i sve ove iz ovog pravilnika, da, znate, ipak smo mi na kraju tog da, pravilnika. Da, da. Eto kako sistem uređuje stvari. Da je to i astrologija i vračare i gatare, ja već znam sva ta imena u, u regionu gdje je ko bio i poslije koga će da dođe mm -hmm. u psihoterapiju, ali stanovništvo jeste edukovano i ono na što smo posebno ponosni um, jeste da, su, da je prošao veliki broj mladih kroz um, najprije psihološke radionice koje smo od prvog trenutka imali, I onda su mladi edukovani, to su sad već odrasli, ozbiljni pojedinci koji imaju čak neke svoje porodice i i prosto onako to su čitave generacije djece i mladih i oni su edukovani kako se to brine o mentalnom zdravlju. I ja sad očekujem da dolaze neka bolja vremena i da su to ti ljudi koji koji dom, koji će da dominiraju nadam se u društvu. Tako da je to neka naša priča. Mogu da kažem da i dalje postoje predrasu, da i dalje ljudi iz naše lokalne zajednice idu i traže terapeute u drugim gradovima zato što imaju problem, da li će nešto da se čuje itd. i tako dalje. Iz tog razloga na početku svakog terapijskog susreta kažem da, je, da bez obzira što ljudi podrazumijevaju povjerenje, moja poštujem etički kodeks i moja obaveza je da čuvam sve što kažete ovdje, da prosto tu i ostanem nekad potpišemo i ugovore neke koje se tiču povjerenja, tako da iskustvo je takvo da su stvari bolje, da ne budemo potpuno očajni, jeste da su problemi sa mentalnim zdravljem stigmatizovani i da je potrebno iznova, iznova edukovati stanovništvo Da često kažemo, znate, kad, kad vam dijete slomi nogu, vi odete pa stavite mu gips, Kad bi vaš suprug doživio infarkt, da li bi ga pustili tako sam da se izbori, to je najčešća rečenica, sam će se izboriti, da, da. ili bi ga poveli kod kardiologa ili već interniste, a e, tako da je potrebno iznova edukovati stanovništvo i raditi konstantno e, na promociji mentalnog zdravlja, ali generalno za svih deset godina osjećamo i tekako ovaj, otvorenost ka priču o tome. Aktuelno, kad, kad je riječ o tim programima i kako smo ušli, e, eh, od ovog screen time-a i borbe sa njim, eh, Prošao nam je još jedan projekat, dobili smo podršku za jednu predivnu priču od Ministarstva prosvjeta, imali smo neku možda ludu sreću tu, a to je Centar za derovite aska. Tako da negdje ideja nam je da eh, zapravo te dopaminske strukture Kod darovite djece, to smo prepoznali da naročit problem imaju darovita djeca. Zaista, to je zanimljivo. E, tako je, oni postanu mali outsideri društva i prosto ne, ne snalaze se u različitim kontekstima i e, e, imaju potrebu da se prilagode društvu. Kroz priču o ASKI, e, jedna koleginica Nela Debanović, baš sam danas inspirisana, e, će voditi e, malu školu filozofije i vježbalnicu uma, koleginica Vesna Vujošević Glumica će imati radionice javnog nastupa, moj suprug Jakša Čelasan vodi likovne radionice i ova na koju sam spomenula vodi psihološke radionice. Tako da uvijek postoje neka, neka alternativna, tako bih rekla, ajde, mhm. događanja koja pričaju priču o mentalnom zdravlju i na taj način možda i približavaju nekim ljudima brigu o mentalnom zdravlju i te načine. A kada govorimo o mentalnom zdravlju, to je evo, negdje nešto čime ćemo završiti razgovor, mada bi imalo još mnogo, mnogo toga da se pomene, ali to ćemo negdje za, za ovaj neku drugu priliku. Kao, znate, ono u, u, u medicini, posebno kod, recimo, on, samo pregled kad je u pitanju zdravlje žene ili um, uh, zdravlje dojki i sve to. Da li, kada govorimo o mentalnom zdravlju, postoji neki mehanizam uh, samo pregleda koje bi nekako svi trebalo da praktikujemo i to vrlo često za dobrobit nas kao, kao pojedinaca, ali i naših porodica, naše zajednice, generalno društva, o kojim stvarima mi moramo voditi, voditi računa. Kao što ste rekli, sad ste otvorili mm -hmm. jedan novi podcast, novu temu, veliku temu. Prvo kad mi je kad ste rekli, kad sam vas čula samo pregled, pada mi na pamet doktor Google, pa se mm -hmm. ljudi tako da, da, da. pregledaju iz Google, iskućaju svoje simptome i onda daju sebi dijagnozu da, i dođu da, sa dijagnozom. Moja dobra drugarica doktorka jednom je rekla ne to, jer kad kreneš da googlaš, čekate a, uh, najteže i čekate smrt. Od to je, to je neki, neki, neki pregled, tako da ne, ne samo pregledi te, te vrste. Da, ali zabranjeno voće je najslađe, da, tako da, da, da samo da, da. pokažemo, ne. Međutim, kad dođu klijenti i onda izlistaju te simptome tako, vi osjetite da to nije autentično. Ajde da vidimo kako se vi osjećate, recimo ja postavim pitanje, pa eto ja sam rekao, ne, to je rekao doktor Google, jer tu se već prepoznaje onako ljudi dolaze sa tim. Pa nekde je Aleksandra u razgovoru prije ovog, e, ove emisije smo govorili o tome, vi ste spomenuli koliko je razgovor e, zapravo nešto što na što nam nije u našem mentalitetu ukazivano. Čak je nekako postoje i kao zabrana, onako u, u okvirima nekih tabu tema, često u porodicama razgovor bude čak i zabranjen. Ovo možda zvuči prilično grubo, ali to je ono što, što je nekako naše mentalitetu svojstveno. Potom, svojstvene su tajne, dakle mi rijetko znamo u potpunosti sve o svom porijeklu, o nekom džedu, džedu strini ili kako da. god, šta se sve dogodilo zaista i kakva je ko imao problema. I o čemu ne govorimo, ne govorimo o tome da li je neko imao probleme sa mentalnim zdravljem, ne. Kako ima jedna anegdota, kod nas niko frljo nije, nije ni kod nas. Dakle, to je negdje na prostorima odakle ja potičem, ima to da niko kod nas ne frlja. Ta, da, da, kao ne, da, da, da ne, nije, to jasno. E, to je nešto što je e, karakteristično našem mentalitetu i e, idemo ka tome. E, često psihoterapeuta savremeno doba stavlja u jednu sintagmu plaćeni prijatelj doba alijenacije gdje zaista ljudi su usamljeni i dolaze da razgovaraju, da imaju, e, naša jedna supervizorka i edukatorka, inače čuvena neuropsihijatrica Nevena Čelovska, znala je reći ne morate sa klijentom da govorite o nekim preozbiljnim temama, pričajte o automobilima, o sportu, o bilo čemu ljudima je potreban razgovor i istinski. Mm -hmm. To je ta samo briga ili kako ste rekli samo pregled gdje bi bilo korisno i dobro za naš narod da ima takvu vrstu prakse. Međutim, psihoterapija se plaća, u našoj zemlji ne postoji sistem gdje je udešeno da, da su te usluge besplatne, rijetko posto, iz razloga što prosto nema šifre djelatnosti. Da, dakle, zato ne što ste zaposliti. ispod, da. ispod tarota i yes. vračara i gatara. Tako i... da, eto, nadamo se da će se to udesiti i da će uh, svaki uh, građanin imati priliku da razgovara sa neplaćanim prijateljim, već stručnim licem, edukovanim, licenciranim terapeutom. Da i prosto da da negdje i ta i ta kultura razgovora i da se možda počne razgovarati o tome koliko je važno ispoljavati emocije koliko ono što smo pominjali malo prije isto ta naša neka tradicija i i kultura u mnogome jeste zasnovana na tom nekom suzdržavanju na tom nekom Ne ispoljavanju emocija Ali više da neko drugi To ne bi protumačio Ili kako će to drugi da protumači Nego da ispoštojemo negdje sebe I ono što nam poručuje I sad srce ili duša ili, I tijelo U stvari to je sinergija Svi oni zajedno Koliko je negdje Mislim znam da je važno Ali kako otprilike reći ljudima Da bitno je da ispoljite emociju I da bitno je da razumijete To što, što, što osjećate Bitno je, sad mi pada nešto na pametare Podijelit ću to sa vama Iz kog konteksta Recimo Ima jedan u našoj istoriji Važan čovjek Koji je govorio o mentalnom zdravlju Na način tiho, tiho je sve govorio To je bio Patrijarh Pavle I oni pitali su ga neki sveštenici Dali da pričeste čovjeka Koji je premijenio polo Recimo I on je rekao, pa duša je bespolna vi pričešćujete duš. To što se on rodi u tijelu takvom kako jeste, to nije njegov problem. Tako da negdje u našoj mentalitetu postoji zabrana kod muškaraca, recimo, naročito da plaču od rani. Ajde, šuš, i, da. i već imamo čitavu terminologiju da, ima i čitave fraze i tako dalje, a ono što je dominantno zabrana na tugu u našem mentalitetu postoji kult smrti negdje, ovako možda grubo rečeno, naročito u ovom trenutku, da mi imamo čitave običaje u vezi sa tim i sve ostalo, ali naročito je zabranjeno muškarcima da osjećaju tugu, da pokažu tugu i da plaču. A duša je bespolna, dakle prosto ona ima potrebu bez obzira da li se nalazi u ženskom ili muškom tijelu, ona ima potrebu da ispolji osjećanje. Sa druge strane, Centar za osjećanje se nalazi u mozgu. Tu je hipotalamus i jedna mala amigdala koja kontroliše i prosto mi to ne možemo sebi ukinuti. I to je nešto kao kao da ukinemo sebi fiziološke potrebe druge vrste. I e, zamislite sad čitavog života zbranjujete nekom ko je dječak da plače, da ispoljava osjećanja, sve te zabrane se nagomilaju i one traže najlakši način da se oslobode iz organizma. I onda recimo kod nas to često i najčešće ode u bolesti zavisnosti. Če ili se tuga obuče u agresiju, pa imamo one agresivne dječake koji se često tuku, prave probleme i tako dalje, I kad kažemo porodicama, da li postoji razlog da dječak bude tužen, a da dođu zbog agresije i onda se oni nekako otvore i počnu da pričaju, počnu da plaču i tako otvore se ta osjećanja, jer osjećanje koje sputavamo, koje zabranjujemo, ono nađe neko ko je najlakše da, da. da ispolji mm -hmm. i koje je socijalno poželjno. Jer da je muškarac agresivan, da, da, to da, je prosto to u našem mentalitetu da. se to hrani. Tako da je značajna, značajna priča i traži, traži da. ovaj, mnogo razgovora i, i, i čak i debatovanja. Da, apsolutno se slažem. Franka, hvala vam puno za ovaj razgovor i za naredne. Unaprijed se zahvaljujem jer sam sigurna da će ih biti i prije svega hvala vam za sve što činite za, za naše mlade, za našu omladinu kako u, u baru, tako i šire i što negdje ističete važnost mentalnog zdravlja i što se trudite i da radite na, na osnaživanju mladih ljudi, ali i na njihovoj edukaciji i prvi korak negdje je da prepoznamo koliko je važno pa ćemo dalje uz pomoć svih tih alata da se, da se ovaj bolje snalazimo, da se edukujemo. Ne samo mladi, mislim da je edukacija neophodna apsolutno svima. Tako da nadam se da se družimo uskoro. Hvala vam puno. Hvala i vama na gostoprimstvu i na prepoznavanju svega toga, tako da zaista vam od srca hvala.